சொல்றாங்க மோனிகா இங்கே இருக்கோம் வயா சொல்றாங்க மோனிகா போலாம் சேச்சே Dobro je to, hvala Bogu, Monika sve znane. Kako ne bi znala doktorica? Monika se bude znala nego doktorica bogati. Ima ladne noge, to mu ne valja. Sad ovom radi. Regulacija. Ićemo ja dati ona, Jora, Terine. Ani, ćemo taj uzeti. Da li je ličina ne ide tako, to mu da se uzmi. Šta će me, pa bolest pa je. Ma nemojte ga nek tjera bi da radi. Ma nemojte. Boga tjera. Ma nemojte, nemojte. On je sam rekao da ide, ma, to nek ide. Ma komunalni pa ćeš ga za negdje pas će, pa šta ćeš onda? Nije pa šta da radi? Niti s njim, niti bez njega. Ko ćeš? Pa bez njega ne bi. Nemo, ja sam pa oti za njim. Pa kao to je. Gdje bi bila da, da ti nema njega? Gdje? Sama te, ko tuga u kući. Bila bi to tuga u kući, kako da bi? Sada bi išli za bolnić večera, što misliš? Bila bi kod tuga u kući. Ne boj. Da sam ja bilo. Ali ne sam. Ja bi se zaključala pre tobje. Ma. E, ne, nemoj mačku. Hajde, idemo. E, vaj, vidi ga, e. Hajde, mrađe, sine, vidi kako vidi. I ne vidim kod idem kajom moja. Upali si vansko, Janik. Opet čuku nije jemo ništa. Beraj se čuku za mnom, pa jevem ti. Upali vansko. Nije. Pa tu. Ovo. Ajde, sine. Jebo ga, Branko sam uplastio, dok ono što se... A kako je? Kako me zvali, ti se ima... Sad je ja kako. Sad je ja sad uvijek. Što su mi? To uvijek, sad da ja radim. Uvijek kod naša telefon. Uvijek. Kad ide, kod Boga. Ma ne vedi. Hoću. Hoću to. Ja. Išku sreće, a Branko išu kod dame zagrećane. Ma kako? Ma nećeš više nikoga. Ma kako? Neće ići dati, ja sam nisam. Ma kako? Idemo sa cestu, ne mogu oteli. Pa sam, hajde si ne za ruku na ovu. Jebo majko svoj, ja malo prije gleda oni, kad koji tebe i sada, jebo majko svoj, oni fore kod Natali i otišu. A jebe, ti pa dobro, došli, sad bi došli. Dobro, a majko. Ne. Ne, oni su rekli da će dobiti lijekove. Nije pijen, nije ništa. Pa nije, Kale, nije. To je njega jebe šećer i tla. Vidi. Dobre, polako je. Kale. Dobre, polako je. Pa ne što nam neku dobre kle. O, jebo, te mene. Pa nije mi strah. Pa je polako je, ti kamar. Je da? Pa da. Ajde, hvala Bogu, dobro je. Ajde, ja. Ajde. Dobro je. Dođi se na kavu. Imam da, oči. Pa je, da. Kako je? Stelz, Belz. Ej, si di si? Šta? Jolka. Da. Stelz, Belz. Ej, si di si? Kupera, ne? Ne. A, znaš ga.